Jestem, lełaczkę mi to łatwo. Lełaczkę. Hoću kući, ne mogu. Pogledaj me, ne vidi se. Sutra će Gagi da ti napravi to. Hoću kući, ne mogu. Pogledaj me. Hoću kući, ne mogu. Sutra će Gagi to da ti napravi. Molim te. Hoću kući. Zaklaću, ja vam se kunem, ja ću je zaklati. Ja ću je zaklati, ja znam da stoji Kariće veliki nož. Ja ću nju preseći grke, ne budete ni izbacili dam ti iste sekunde. Ja uopšte nisam dužna da slušam svoje traume kako se ponavljaju, kako mi neko govori s ovo. Nisam jebeno dužna. Izbaci se! Molim te, Tara, saslušaj me. Dobro je, Tara. Saslušaj me. Molim te. Molim te. Ajde, ne smiješ da vodiš na cigaru. Molim te. Ajde, saslušaj me. Ajde, pokušamo da cigaru. Ajde, ti i ja. Ajde, sad ćemo da se skloni. Sad ćemo da se skloni. Ajde, molim te. Molim te. Ajde, Tara. Ajde. Dobro si. Dobro si, ej. Dobro si. Ajde, sad ćemo da se skloni. Ajde, molim te, izađi. Neću, nećeš.